jutrošnjoj utakmici sastavimo sa Mladost iz Zemuna, ekipa koja je u prvom kolu ubedljivo pobedila jednu od glavnih favorita za ulazak u viši rang. Ove godine to je ekipa Jagodina, pobedili su i 22 razlike. Ekipa koja igra sa 12 igrača, još su u odnosu na prvo kolo pojačani sa Andrejevićem, centrom Radničkog basket. Mislim da je negde preko 2.10 je visok, što će da nam dodatno oteža posao. Veoma agresivna ekipa sa tri izvanredna playmakera koje vrše pritisak po celom terenu. Veoma pokretljiva ekipa i ono što je najgore, svi napadaju koš. Znači, bit će mnogo teže nego na prvoj utakmici. Pričali smo ranije da je opet naš teren prilično vruć, sa sigurno najbrojnijom publikom u ligi. Mi smo još ranije zacrtali taj cilj opstanak, znači u ligi, i na našem terenu ne pribojavamo se nikoga, normalno, daćemo sve od sebe. Danas nabavili smo CD, ja sam odveo nekoliko puta, danas će ekipa da sedne pa ćemo sve to zajedno da analiziramo i da vidimo gde su naše jače strane, da pogledamo njihove slabije i da pronađemo te mane njihove, da vidimo šta možemo da uradimo da dobijemo ovu utakmicu. Normalno idemo na pobedu, daćemo sve od sebe, pa na kraju bolje nek pobedi. Ja bih još jednom zamolio alesinačku publiku da dođe bar u istom broju kao na prošloj utakmici, jer nam je veoma bitno, sasvim drugačija situacija kad se igra pred takvom publikom. Naši igrači su već navikli, u odnosu na prošle sezone je bila relativno puna, ove godine u prvom kolu još punija. Nama je to postrek za dalji rad i za veću angažovanost, a sigurno da protivnicima nije svejedno kad je tako puna sala. Zato bih zamolio još jednom da dođe što većem broju publika i da nas podrži onako na pravi način. Utakmica počinje u 19 sati u subotu, a mi ćemo sigurno da se angažovano igrom, pametnom igrom i borbenošću da se odužimo u svim navijačima koji budu prisustvovali na sutrašnjoj utakmici.